Ljudi, danas ćemo igrati Franken's Tale. Danas ćemo igrati pitanje odgovor sa oko. Prije nego što počela da nešto kažem. Pogledajte na tom koji su na TV-u. Propustio. Ali ste ga. Ovo je bio jako strašno. Kosturku jedan. Ne znam na kosturku. Srati na pitanje, odgovor sam. Jela Vojsković pita. Jesi ikada vidio dečaka bez majice? Nije. Da se nisam pitanje odgovor sa okom. Aleksovića Kassandra pita. Naravno ti ima. Vidiš? Bilo peri sup. Zreda na pitanje odgovor sa oko. Za opušenje. Piše. Kad si... Piše. Tu piše. Kassandra Aleksović pita. Jel imaš ti psa? Naravno da nemam. Vidiš, nemam psa. Za sve moje prostorije ja nemam psa. No. Piše. Kassandra Aleksović pita. Jel ti ideš u školu? Naravno da idem. Zato nosim patike za fizičku. Normalno su. Evo ih ovdje. U toj kesi ja držim moje patike. Čekajte samo da vratim patike. Eto ga. I evo mi torbe. Vidite? Da se vratim na pitanje odgovori sa ukom. Aleksandra Kovačević pita koliko imaš kreveta. Imam jedan, to je za mog brata ovaj, a ovaj za mene. Sa zelenim jasticima. A njegove sa bananama. Moje sa kivijom. A njegove sa bananama. Banane, kivi, zeleno i žuto. Žuta banana, zeleni kivi. A možda bude i brown kivi. Ja je bio kao zid. Ajde se vratimo na pitanje odgovore sa oko. Jovanović Filip pita. Na čemu ti pegaš? A ono ne.
Točno, ovdje držim pego. Evo, pego je. Tu držim naravno i stvari. Vidite kako sam ja pametan. Da nešto kažem, da mogu se vratim na pitanje Milkovu Zoku. Ako je kod vas Nova godina, ako nije, da nešto pokažem. Pošto se mi vrlo dragi, nešto ću vam pokazati. Moja jelka, ja vam se sviđa. Eno onda vrh, a ovdje ono... Čujete kako zeska jelka, kako zvončić. Evo uzmi ti jedan. Kako sam upnuo ekranom. Samo da razbijem telefon. Čuj da vidi. Nisam razbio telefon. Hvala Bogu. Da se vratim na pitanje i odgovor sa oko. Piše, Alka Kasandrović pita koje ti je boje usisivač. Boje mi usisivač zelene. Jeste je raskapanje. Mora je svugdje takav usisivač. A da nešto kažem još. Znate li vi da ja imam zajednički telefon sa mojim čak bratom? Ovo je razbijeni, to je bio mog tati. Pokazat ću vam šta sve on može. To sam ja. Znači iz mene. Vidite, ja sam u kući. Je kaknemo vode. To. Ali sami se uđemo u ring. Tu smo igli, imam miša. Imam jednog kolača, najteži mi možda se zagneš. Možda se podigneš. Imaš ovo što skače sa planete na planetu. On je ovdje najteža igra. A ovaj mi je isto najteži. Ne mogu da ga prijeđem 100 dana. Ova mi nešto nije zanimljiva igra. A je nešto zanimljivo meni. I volimo naš telefon. Radimo sa njime. Možemo na njega puno stojkama. Možemo svašta na njega. Sad kaknem tu. Ajde. Pustim jedan crtač. Čekam na kameru da je uđe. Možda ću na stojke, možda ću na kameru. Da vi želite ljudi. Evo u kameri. Ušli sam u kameru. Snimci. No ja ću vam pokazati. Ovdje imam po neki ovako. Pokazat ću vam jedan film. Imam šiju za veš. Ovo je poslednja. Ovdje nema one koje tražim. Znači ima slika. Op. To ću ući. Kaknem ovdje.
Ok, uđemo ovdje. Tu. Vidite, što je to, ja ne znam gdje smijem svetke. Izvinite što ne mogu napušiti, ali ću vam nešto pokazati. Prije nego ja završim ovaj tutorial. Tu kamera. Kameru uđete, okrenete ovako, uzeti ovaj televizor, pa hoćete čika i ovo. Ok, ajde ovo. Snimate da mraza, a nismo slušalice. Ima veš mašina. Vidite, ima veš mašina. A šta ću da slikam u njoj? Ja držim 2 telefona. Jao. Šta sam uradio to? Gledaj. Da se vratim. Ja ću što ću slikati. Dođivamo sir. Mnogo svoj kesak. I to je bilo to za ljudi. Pa vidimo se vrlo uskoro. Ćao. Ćao.